Ajde da nastavimo ako ste svi tu. Gledamo sljedeći video klip odmah sada u miru, pa ćemo posle burno da reagujemo. Ne moguće. Nije to njegovo reći. Ali, ja. Priča da čovjek meni reka, preti ga. Opet ovi prikazuju ovo što je. Ja ću napoju ljudi razpune, ti kažeš meni, pretiš mi, ja kažem, ja nemam šta da izgubim. Hoćemo da pristimo. Ne, ne, ne. Evo ti ova budala. Što se raspravaš s njim? Jovana, uđi unutra. Ja ti kažem, ja nemam šta da izgubim, a ti imaš. Ja nemam šta da izgubim jer nemam jedno dete ovdje kome se, a drugo je ne. Samo dodajte dužbi ovo što je rekao na one predne. Sve ovo, ceo razgovor snimite. Tako je. Ceo razgovor. Evo ovako. Ja nemam oca, nemam majku, nemam jednu, nemam jedno dete, nemam drugo. Da kažem, dragim roditeljima, da se zbog ovakvih dešavalo po školama šta se dešavalo. Zbog ovakvih koje prete kriminalcima, sve se ovo dešava. Ne, ne, ti si meni rekla da me čekaš već na ovoj rampi. Navukao sam te 5 puta da danas to kažeš, da me čeka te u množini. Da biram u kolima koje će me, da me voziš ti do Dalmatinske zajedno sa nekim. A ja ti sada ponavljam, kad već neću, ja nemam šta da izgubim, a ti imaš šta da izgubiš. Jer ja nemam roditelje, nemam decu, a ti ih imaš. Da kapiraš, tako da ne možeš da vičeš, sve je jasno. Ja nemam šta da izgubim. Ja nemam šta da izgubim. Nemam, jedno dete me se odreklo, kako kažete. Drugo je nenen, ne živim sa njim. Nemam majku, nemam oca, nemam babu, nemam dedu. Sestra mi je svoj čovjek. Pa rekao sam kao što ste rekli. I zbog toga ja nemam šta da izgubim. A da bi zaštitio svoj intešta grite... Koji nemaš! Tako je, ima svaki čovjek u svetu, ima. Ti ja nemam šta da izgubim, ja nemam šta da izgubim, a ti imaš šta da izgubiš. Zato vodi računa na to isto ravno. Zato vodi računa na to isto ravno. Jer ja nemam šta da izgubim, jer sam sve izgubio, a ti imaš šta da izgubiš. Zato vodi računa na istoj toj rampi. Sad idem po pismo. Uki, idi po pismo, razgovaram. Uroš, idi po pismo. Ajde. Ja nemam šta da izgubim, a ti imaš šta da izgubiš. Kapiraš? Da. Kapiraš? I zato jedno čekam tu rampu da ti možda izgubiš što imaš, jer ja nemam šta da izgubim. A ti ćeš se posle kajati. Ovo su direktne pretnje na maloletno dete. Direktne. Ali do tada... Pa neće ti dete biti na rampu. 36 sati, šta? Istuširaš! I da promeniš šta? Dođi veš! Jer žene moraju da menjaju šta? Donji veš, ne u jednim crnim tanga gaćicama, 36 sati, nek te coke oni tvoji napolju, nek te coke tvoji napolju. Sad ćemo o vešu. Ajde, sad ćemo da pričamo. Sad ćemo o vešu. Samo da znate, Žana 36 sati se nije istuširala i nije promenila donji veš. Molim vas, gledalci, pravite to. E, ovo su podrumske, jer ovo je realno. Čekaj, ovo je realno. Se stvarno, koja je emisija budalaštinama, čovek? Izdrži, Ivane, možeš ti to, je 4 nedelje.